Oni su stalno u akciji, mi imamo već odomaćenu išijalgiju i diskus herniju, dakle svi su u problemu sa kičmom. Stvarno ljudi puno rade i ja se trudim kad god mogu da ih pohvalim, pošto baš nešto ne mogu da ih nagradim, ali je to bar ovako javno da ih pohvalimo, jer je to ogromna većina. Ima onaj mali deo koji dobije onako po ušima, pa ide dalje. Ta priča da nas je sve manje i dalje stoji, sve nas je manje i manje, kao da smo na Kosovu, pa nas je sve manje. A poslova je sve više, dakle svaka nova ulica, svaki novi park, svako neko novo traži dodatnu našu aktivnost. Tako da oni stvarno rade. Sad ja... Šta je trenutno? Ja znam koliko rade, ja ih gledam svaki dan. A to što neki od građana kažu da oni su ovakvi ili onakvi, da mi nismo uradili, da mi ne radimo, ta priča sigurno ne stoji. Želim da ih pohvalim, kažem, a već svi imaju neke dodatne bolesti od svog tog saginjanja, od svakodnevnog nekog napornog fizičkog manuelnog rada, tako da sam ja zadovoljan. Sad, ako će se desiti najzad to da povećamo broj radnika, pa da ove malo rasteretimo ili da preuzmemo još neke poslove, ja sam za, nama to nije problem, ali u ovom trenutku stvarno je maksimum koji mi možemo, mislim, ne znam ma i više od toga. Kako se zove to kad je više od maksimuma, ne znam, ali je... Hiper. Ovako, neću da to pominjem, jer se to zna da imate manje radnika, a posao se povećava, a da ne ispadne da vas hvalim. Ma slobodno nije. Slobodno, evo, hvalit ću vas sad. Radili se zapadnike i ja sam malo tu bio provokativan. Vi ste rekli, radit ćemo i istočni kej, tamo gde sam rekao da su građani drugog reda, šalio sam se ili ne. Vidim da ste sad radili tamo, svaka čast i drvored urađen. Uz to, ne znam da li je to u programu ili ne, vidim da vaši rade i obode na keju. Dakle, evo, hvalimo se. Može još, evo. Da to plaćam. Dok se ja skoncentrišem, odgovorim, vi hvalite, nastavite. Neću mnogo, smetat će nekome, odlično kažem. Da, ljudima... Ne, šalim se, ali zaista svaka čast. Da, imate ljude koji, eto, uzme, vidi jaje, pa skuva jaje, pa rovi to, pa ovako, ili neko isprži, pa doda neko vegetu, neko ne, pa spremi jaje, pa lepo, znaš, ima lepo obrok, pa se... Eto, zadovoljio neka čula, mirisa i ukusa. Moje pitanje... A imate nekog ko kad vidi jaj, odmah stavlja na oči i traži onu dlačicu? Dlaka. Dobro. Ima takvih tu. Ima, naravno. Sad tu ima i takvih. Takvi smo, kakvi smo. Ne možemo da menjamo narod. Jer vam to u planu ili ste... I to je bilo televizor od kuma. Koje? Ovo kej. Zapadni kej? Levo, ne, zapad, dobro, zapadni kej. Neće komentariše mnogo, tu ste radili, krenuli, stali, sad ćete valjda da nastavite prema Bistrici, ali ja hvalim i ovo što ste radili na istočnom keju, na ovom našem tamo, građani drugog reda. A to što smo pokosili, to je istočno. To je godinama bilo do... Ne, to je u planu sad, vidjet ćemo... Jer to tvrde u planu sad da u buduće i to radite? U mom planu jeste, gradonačelnik se složio, a kad ćemo početi radove, vidjet ćemo. Dakle, sad je ova pauza malo, eto, letnje ferije, pauza od ovoga izbora do formiranja vlasti. Potrebno je da su neka sredstva kroz rebalans definišu da, ako je moguće u ovoj godini, i taj deo završimo kao što je ovaj. Dakle, da ide popločavanje, da ide rasveta, da se uradi sve. Ja se nadam da ćemo to raditi, jer sad vidjet ćemo kad će se konstituisati skupština, kad će taj rebalans, kad će se obezbediti ta sredstva. Ali dobro, ajde, ako ne bude sad, bit će u proleće naredne godine, ali će svakako biti. Ja mogu da zloupotrebim ovaj razgovor, da vam predložim? Ako možete to s gradonačelnikom da završite, vidim da ste vi u dobrim odnosima. Pa u odličnom odnosima. Eto, da to sredite. Pitaću ga. Evo, tražim presik ovih dana, pa ću da ga pitam.